Πόσο ήγρα. Έμα η του κόσκου γεύα. Δε λέπιτ, φέλε. Μα ναι, πώς τα είχα βρε. Γκάζι, Μπόζο, Γκάζι, Μπόζο. Γκάζι, Μάλι, Κούλιο, πέσου του. Γκάι μου. Είδε μου. Dobro je, dobro je, Vujo. Ajmo, cvek. Bravo, Meli! Pavlaka, pazi sad, Pavlaka. Milane! Beži, Mali. Prota igra. Pa daj, bre! Pa idi te, bre, u pizdu, materi! Pa daj, bre! Pa daj, bre, jebote, šta igrate? Šta se lepite, koji džavo? Da ne smije da mu startuje. Pa ne mogu da verujem, mislim, stvar. Ne mogu da verujem. Koga se plašite, bre, ljudi, bre, šta radite? Nego, ne lepite se, bre, ne lepite se, bre! E, sad ću, lepo sam rekao, samo što ne uđu s loptom u gol. Ne mogu da verujem, mislim, stvarno, on će šta vi igrati, jebo se požari. Ne mogu da verujem, hajde. Thank you.
ovaj prošeta čovjek da mu uđe u kolušu i mišu. Gde to ima? Ajde, Nemanja. Bio, kako nije bio, bre, molim. Pa ne, moj aut je, da. Kome? Thank you.
poklon do poklon. Ne može Filipe tako kroz noge lopta, je l' da? Šta će kroz noge lopta? Jednog mislim protura. Da i na krilo. Evo je Tele, ajde. Bravo. A kakav bre, ofsajd. Je bre, ofsajd, koji ofsajd? Nema veze s ofsajdom. Uopšte nije ofsajd. Ne, ma nema veze. Ne, nema veze s ajde igre do kraja, plavi. Mujo, ajmo do kraja, Mujo. Šta bude, ajmo. Napadni tebe, ajde. Napadni, Palaka. Ajmo, Nemanja, ajmo. Ide, Neco. Sam. Slobodi pa se te lopte, jevo. Jebote, što? Ajmo, šteća. Mali Paja. Ijo. Paul je svirao. Paul je svirao. Može i diskoči, Božo. Filipe, dade, može i gol. Neko dade, može i gol. Zavisi, sa u ovu drugu tamo. Da, paj. Daleko je. Poklopi je, paj. Brže lopte, brže lopte. Tako. A vidi ga koliko izbra vuje. Pa dobro. Ko dva vuje. Ajmo, ajde.
ajmo, stavio. Pomozi mu, bravo Pavlat. Bravo Pavlat. Ej. Zamena mi nije, zamena. Tenu beznu liniju među. Boža Keča i Malinec. Šta je s nogom? Kome? Sad. Izađi napolje. Izađi napolje. Ajde! Ajmo ljudi, evo. Aj to imaš i dekije. Idemo Peto, ajmo. Ajde. Bravo Peto, beži Matija. Evo je dobro, ajmo! Palas! Bravo Palas! Bravo! Što nije pravo? Bravo Mali! O Mali, jeve. Palaka, bravo Palaka! Bravo, Pavlaka! Leđa! Ajmo jedno! Ajmo Pavlaka! Bravo Pavlaka, dobro! Daj mu! Lako, bravo, bre, bravo, ajmo! Dobro! Bravo! Ajmo dalje, bre! Bravo, Pavlaš! Bravo Stefane. Kako ovo je do njih? Lopta dođe, jebo je, Bog, jebo. Škumate mi. Jebi ja tu! Deda, vrati se! To tako mama naučila, a? Jel da?
popiješ neki šamar možda. Bravo.
Matija na loptu, Matija. Gazi, Matke. Pa je, je. A, da, šta da radim? Pa je. Pa jest. Pa je. A, da. Šta da radimo, tako je. Da. Pa, da. Čekaj, jesi ti otišao sa stadiona? E, pa sad je i šesti je pao. Da, da. Da, da. Pa nisu baš ušli u gol, ali Albara onaj napravi sranje i šesti gol. A, dobro. Vaš, ba. Pa jest. Da, da, da. Ajde, vaš. Ajde, baš, još, ajde ti Miro, ajde, baš, čao. Kad ga Impro nije strepio kod utakmice, sad ti još zagubio zemlju. Kao, e, Baki, primili smo još jedan. Da ga obradujem je, ali ne, izvadio sam se na baru. Da bude siguran da neće bacio je. Idi,
dao, protiću. Ti je peco je. Bravo, Tomi! Bravo, Vujo! Vidio. Daj bre, jebe. Thank you.
Cvele leđa, cvele! Ajde, dosta tamo više, bre. Dosta više tamo. Kakav je to način? A šta mu pričaš? Šta mu pričaš? Šta, šta je bilo? I dođem ja tamo. I dođem ja tamo, pa će biti šta je bilo. Stefana zavijem. Čitaj, Kaura.
Djego, ne lepi mu se, Djego. Ne lepi, Djego. Thank you.